Ajde. Dobro, evo sedimo sa Brankom Dragošom i imamo danas, Branko, jedno pitanje za tebe. Da li ekonomska strategija Srbije treba da bude strategija Evropske unije ili možda Evroazije? U ovakvim istorijskim prilikama mi uvek donosimo pogrešne odluke. Pogrešnu odluku smo doneli 89. godine kada je došlo do sloma Berlinskog zida i kada nismo razumeli da se lomi kapitalizam. Znači, to je jedna velika greška Miloševića i ja sam u startu tih godina 87. i 8. bio jedan od najvećih njegovih kritičara, oponenata, da sam smatrao da je to potpuno pogrešno izabrana strategija. Sad pričamo, u ovom prilogu pričamo o strategijama. Znači, ako vi hoćete da stignete u Budimpeštu, tako što idete vozom preko Niša, nema šanse da stignete u Budimpeštu. Tu je naš glavni problem. Znači, kada smo 2000. godine izvršili promenu i kada je došlo do nove vlasti, kada smo se nadali da će se izabrati jedna nova strategija koju smo mi postavili programom za spas Srbije 1999. godine, koju su radili grupa naših stručnjaka, čiji sam ja koordinator bio, ja sam se nadao da je to jedna velika prilika. Nažalost, Zoran Đinđić je propustio tu jednu veliku priliku i desilo se sve što se desilo. Mi se nalazimo na trećoj prilici, u prilici trećoj, a to je da odlučimo, znači, kuda idemo. Pokušaj premijera Vučića da on izigrava druga Tita, tako što će poslušno, pogledajte samo izraz njegovog lica kad se on sreće sa tim, evo sad je bio ovaj iz NATO. Pogledajmo, molim te, kako je to uvlačenje, kako je to poltronisanje, jednom običnom tamo Bilmezu iz NATO zlikovačke organizacije, privatne vojske, familije koja služi za kažnjavanje neposlušnih naroda i sve ono što su nama uradili. A onda, kad ostane sam u svom toru, onda on pokazuje snagu i onda je tako gazi sve one koji su suprti od njega. Znači, u ovoj poziciji geostrateškoj posle Sirije, koja se, nadam se, vrlo brzo završava, znači više su, a ja sam to godinama pričao, više su precizne rakete sa 1600 km pogođeni Islamska država i njihova štabovi učinili za razvoj i demokratije i buđenje naroda, Evrope, shvatanja šta američki imperializam nosi, nego sve konferencije, gluposti i sve što se dešavalo. U ovom trenutku, Evropska unija je potpuno bankrotirana. Taj dug Grčke od 360 milijardi je potpuno lažan, on se penje negde oko 600-700 milijardi. Portugal je isto na nekih 300-400 milijardi. Italija na nekih 2800 milijardi. Francuska je na preko 4800 milijardi. Španija je na 2500 milijardi. Nemačka je na 9000 milijardi i, ne znam, Velika Britanija je na preko 10.000 milijardi u minusima. I Amerika je na nekih 400.000 milijardi dolara. Samo Deutsche Banka, kad na asetsima u minusu preko 7.000 milijardi. Znači, to je jedan potpuno nenormalan sistem, znači, iscrpljen, jer Evropska unija je tamnica evropskih naroda. Ja sam svaki dan, imam kancelarije po Evropi, svako jutro sam se sa ljudima koji nisu Srbi, znači oni su svi protiv Brisela, jer je to jedna fašistička, nacistička, kako hoćete, postavka koja guši evropske narode. I mora da dođe do bunta evropskih naroda i već vidimo sada da se desnica, a naročito posle ovog programiranog ulaska migranata, ja očekujem, i ima tekstovi moji od pre 10 godina, da će Evropa ne otići desno, nego ja mislim da će Evropa skrenuti u potpuni nacizam. Jednostavno, da bi se odbranila, znači sve stranke ekstremne će početi naglo da dobijaju, isprosto, što nije dobro, ali u odbrani Evrope od briselskih satrapa koji su sazdani od Vavilonske kule, koja isto, iste građe kao Vavilon i koja mora da propadne. E sada, gde smo mi tu? Znači, Evropska unija ide u svoju propast, ceo voz i kompozicija ide u provaliju i mi trčimo da uđemo u voz koji će da se strovali u tu provaliju. Znači, za mene to potpuno debilno, ja ne mogu da shvatim da do te mere srpska
inteligencija koja bi trebala da bude elita i da svoj narod opameti i da vodi jednu raspravu o svim ovim važnim pitanjima našeg daljeg kretanja, da takav muk postoji kod ovog dela proevropske inteligencije koja neće navodne, gde su oni kao građanska inteligencija, mi ne znam što smo mi ostali, gde neće, oni, znači oni su toliko, ja ih zovem tržišni fundamentalisti, oni su tržišni talibani, ovi kod nas, znači oni neće da vide propast Evropske unije koja je danas potpuno jasna, i ekonomska, i demokratska, i kulturna, i kako god hoćete. Naš izbor ne može da bude, sad ćemo se mi kurvati kao drug Tito, pa ćemo sada jedne druge zavlačiti, pa ćemo mi tu biti nešto, jer je to potpuno nemoguće. Ovde morate da se opredelite. I ja tu moram da priznam da su oni jako dosledni krstaši. Oni su, jel vi hoćete u Evropsku uniju? Pa onda morate da budete članice NATO, onda morate da uvedete sankcije Rusiji, onda morate ako dođe do rata sa Rusijom, sa vaše teritorije, da se ide u rat i naša vojska, I naš narod ide u rat sa Rusijom, to u Srbiji neće proći. Prema posljednjim anketama, 80% ljudi neće nikako razgovor o NATO-u, znači to će jednostavno kula od karata, Potemkinova sela, Vučića, Dačića, Nikolića i te bulumente bivših šovinista, koji su sada europejci i eurofanatici, to će sve da propadne, jer nama je u ovom potrebna jedna mudra odluka, a to je, mi moramo da se okrenemo potpuno Rusiji, Euroaziji, ali ne da mi budemo njihova gubernija, jer između nas postoji velika razlika. Znači, ne da Srbija bude gubernija ruska, niti oni to traže uopšte od nas, nego da na tim tržištima, u toj kulturi pronađemo svoj interes, ne rušeći mostove, pa mi smo sa svim evropskim narodima, znači imamo fantastičnu saradnju, znači to ne znači oni evropski standardi koji su, ne briselski standardi, jer je to prevara, nego ono da se vratimo elementima evropskih standarda, ono što je Evropu podigla. Znači, to je Srbija, i istok i zapad, i jedno i drugo, to je sadržano u onome što nama može omogućiti siguran napredak i siguran opstanak na ovoj teritoriji. Ulazak u Evropsku uniju je ulazak u bankrotiranu Jugoslaviju i to je naša propast. Odlično. Znači, u Srbiji non passeran NATO, Evropska unija takođe non passeran.